zelena trava. Zelena trava koja se poduva u joint. Dobro, vi to duvate, ja ne duvam. Ja pijem kiselo mleko, kozije mleko. I kenjaš bela govna, brate, znači, znaš. Gledaj ovo, da ti kažem jednu stvar. Minus mi je što sedim sa tobom. I ustaću ovog sekundu. Ne, nemoj da ustaneš. Ustani. Ne, ne. A ja sam tu. Ne želim da se kompromitujem. Ne, svaka ti čast. Možemo ja i ti, ali sa tobom da se kompromitujem. Šmekeru, gledaj. Ne. Sve što si rekao večeras... Sve što sam rekao stoji ni za koga. Ne, palo u vodu, ne šta... Ne, ne možeš ti da budeš nivo. Moj, duži. Tvoj nivo. Tvoj nivo je, brate, u kenjari. Moj nivo je negdje daleko od tebe. Svaka čast. Naložio sam ti vatru. Zna li si koji car? I ja sam tebi izmutio jaja. Ne trebaju mi tvoja jaja, eno ti. Ne, to su tvoje jaja koje sam ja izmutio. Eno ti nosi, jedi. Šta si rekao? Dođi vamo, p***. Čuš šta rekao? Da. Eno ti. Šta si rekao? Šta si rekao? Eno ti. Šta si rekao sad? Jaja što si izmutio. Aj ponovi. Šta si rekao sad? Eno ti ona jaja. Šta si rekao, p***, jedna? Šta si rekao sad? Eno ti jaja. Ne, nisi to rekao, šta si rekao? Eno ti ih jaja, i eno ti tvoja mama, kaže. Čuo si kevo spomenuo, bre? Kevo. Kevo. Govno jedno, smrdljivo. E, ološe. E, znaš šta? Kevo. Znaš šta? Pa možda imaju mikrofone ovdje. Šta si rekao? Čuo kevo. Šta si rekao? Ti si smrad. Šta si rekao? Dođi vamo, bre. Mrčko jedna mala. Govno. Dođi, bre, vamo. Jedna mala. Smrdljivi, jedna govna jedna. Ti si hoštapler koji si došao ovdje, misliš mene da nadmudriš? Jel da, a? Govno jedno, smrdljivo. Ej, moj, naru, pa provalio sam te odmah. Dođi, sisice. E, ostao mi je kurton u tom dupetu, e. U tatinom dupetu ga stavi. E, ostao ti je kurton u dupetu, e. U tvog tate ostao. Jeste je vidio da? Jeste je vidio da zavezi. Gdje je džus ložio sad. Sve ga ladi. Sutra će opet da bude braćala moja, šta? Braćala. Uglavnom oni su da pokiri su pola praša. Gagi, nisi uopšte morao da uskrčeš. Što? Sad, nisi morao. Pa mora da potvrdim ono što je rekao, reći. Pa rekao je, jesi čuo? Čuo sam. Iskreno, jesi čuo? Majke mi mora. Ja sam čuo. Ma zatražio zadruge litar rakije. Jedna emotivno pošteđena. Emotivno pošteđen je rakijaš. Radimo radi od zadruge i sve što sam ti rekao ne važi i si najzličnija. Ja niči u majku svoju. E, viš kako si se zajedno. Ja sam čuo da si rekao. E, viš kako si se zajedno. Najveće govno koje sam ja vidio. Ti se kunaš u kamere, a kamere te snimaju. Ja sam čuo, ono što sam čuo... Slamo. Ne, rekao sam mu da ti... Ne, prosto je rekao, mama, kad sam te pitao šta si rekao, rekao sam za mamu. Kaka mamu, da. Kaka mama, šta? Uču već čega, uči jaja? Da. Uči jaja? Da. Da, hajde, reći rečenicu. Šta je bilo? Rekao sidi, muti, mami. Ti mama muti. Ču. Ti si smradi. Znam samo da si rekao mama. Čeka, duže. Ajde. Korpa je sa semenkama mala stvar. Tebe sleparluk čeka. I ne smiješ izaći, ti si onaj... E vidiš, ja ću da ga izvadim. Ti si onaj, to što te džole, to što te džole vadi. Ej, Šabane, nemoj ženu da... Ja samo kažem ono što si rekao. Nemoj ženu da mu spominješ. Ti si onaj kojeg je Anabela opisala. Ti si ipak onaj Gagi. Gluperda, glupa, ej. Ti si onaj Gagi. Gagi, gledaj, da smo na ulici... To što te džole brani, nema toga ništa. Kao cavoljice. Jeste, ali možda mi pokušiš. A možda što znaš, zato što znaš, ti si stvarno onaj gadi, hoćeš da izgubiš lovicu, Savo jedna, e, ti si onaj gadi, hoćeš 100 soma, sto soma, zino ti je za 100 soma, vidiš na što ličim, ja na što ličim, pa pogledaj bre, rekao i raka, 20 godina si se osušio bre, u zadnjih nedelju dana, izgledaš bre ko podgrijani leš, podgrijani leš. I šta ti to znači? Homoseksualac. Ti si homoseksualac. Dođi, mačo. Sutra ćemo to pokazati. Dođi, mačko. To vidi narod. Vidi to, izvadi ga, majke. Ajde, izvadi ga. Da ga vidim, kako miša, da vidim. Ma neću, hoću ti ga zavučem. Ti se smiješ kod
ću da te rula govna. Zašto se ne smeš? Rula govna. Savice mala da te ga zavučem. To je iza ovom što si rekao. U taj anus. U taj anus. Ja neću da te branim ako nisi... Mrš! Mrš! Govne. To je iza ovom što si rekao. Idemo gore blimo. Maja se premestila na mirni krevet. Baca, mazno. Ujebim ti sunce, žak. Na kraju kad dođe redu, pa se mi daju zadnje, ono je to su otišli. Da se ne gužu. Moguće. A? Majci ga, šta? E, ti nemoj, nemoj. Ma idi bre, malte, Jerković bre, Voždovac, brate, Vidikovac, idemo. Si lud, brate. Miloše. Miloše. Uvati ga za bulje, on to voli, brate. Miloše. Štipni ga, bre, brate, šta hoćeš? A neću ga štipam, brate. Hoćeš ja? Neću ga štipam, izgleda mi ignoriše, znaš. Evo, ja ću ga štipam. Ja sam gazda još do 1-2 sata, znaš. Evo, brate. Da dokažem da sam homić, brate. Evo. Uhvatio sam ga za bulje, ti... Da. Ti mu reci, brate. Ništa, mora da ustane, ne znam šta, ovej... Ajmo. Ajmo. Cupi. Evo ga, 15, brate. E, pozdrav za Gavrilovića. Ivane Gavriloviću, idemo 200, brate. Miloš, moraš da ustaneš, Miloš. Ajde, spremaj smo ti dafu. Aaaa, man. A ćeš ovdje malo, Miloše? U Vugla, a? Miloše, ja sam gazda do 2 sutra ujutro popodne, tako? Ko da sam ti ja otimala pisma, što će jedan? Farmeri, u toku noći na farmi je došlo do situacije koje ne smemo da tolerišemo. Na vaše međusobne uvrede ili pretnje ne reagujemo jer smo već mnogo puta napomenuli da je stvar vaših međuljudskih odnosa, ali smo isto tako već rekli da su svaki fizički kontakt i nasilje apsolutno kažnjivi i strogo zabranjeni. Farmer Ivan je pored brojnih verbalnih provokacija koje nisu kažnjive, fizičke i seksualne zlostavljanje zlostavljao farmera Miloša Bojanića, što se na farmi kažnjeva najstrožije kaznom. Zbog toga što je Ivan večeras hvatao za zadnjicu Miloša i stavio prst na isto mesto, odlučili smo da ga kaznimo napolje. Da li me zezaš, brate? Ne zezam te. Ivane... Ovo je nepravda. Ti sve možeš da kažeš, da vređaš na nacionalnoj bazi, da diraš sve ljude, a tebe ne može niko da dira. Zastanete, završen. Uj, uhvatio ga za dupe, a mi prste nije nabio. A onda je ovo nepravda. A nepravda, to ja kažem. I šta je, svi ćete tako, pusti čovjeka da ode, jel? Kako ti ga pustimo da odeš? A ne, ne, pitam kako će tako, jel? Pozdravite se lepo, samo je ništa. Jedi govna majmune, niko te ništa nije pitao. Postoje druge, samo malo, postoje neke druge stvari. On nije nabio prste dupe, uhvatio ga za dupe i jeste. Ne, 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 ne. Naravno da nije fair. Šta uraditi? Što kažeš ti, Bijedić? Šut, šut. Šta si rekao? Šut, šut. Čekaj, mi je ono Bijednić, gdje ste pjeđe? Ha? Ja što je bravo, zbuca, ti zbiš ti zbiš ti zbiš ti tebe i zadrugu, i zadrugu i tebe. Ma ne, ovo, ja mislim sve kod je ovo neko da je bancija, ovo ne mogu, ne može da bude istina. Sve nas je, diraju fiču tu decu, sve živo, mamo, sve živo, šta, gde je tu njemu sankcije, gde su njemu sankcije? Bar da oriba ovaj, ovu terasu ovdje, eto, nek bude to kazna. Ti kaže Dragana, dobro si vidio, Džuska i Mađa. Ćao, Džus. Džuska, na zvezanje, ovo, ono, među među, mina, švestor i švestoru. Mekani, dobro ti je mekani, samo ti kažem, da ti je sajko, pesmu kroz zid, ljubite brata i bratova.
Stavit ću. Nemoj da me seksualno zlostavljaš, jesi čuo? A stavit ću ti šljevicu, Gagi. Baci breakdance, neki ovo, ono. Vidimo se uskoro, Rakuša, kod prste, neko ovo, ono, vidimo se. Ljudi, ovo ne može tako da bude, mislim, ja... Bacala, brate, ovo, ono, vidimo se, ovoj, kako se zove, ova Aurora, brate, Aurora, da, hoću sastanak odmah da se odluči. I da tražimo od zadruge odmah odgovor, ali odmah. Smilo se. Odmah odgovor. Ej, Jajero, isisaš mi sve spermatozoide koji su bili ovih dana... Pusti, molim te, pusti skroz. Koji su bili zlostavljani ovih dana... Daj pola. Ne treba, samo ne treba. A ne, nezgodno je tako da te radim.